Izvoli, dobar dan i tebi. Dobar dan. Interesuje da li je dobila Milica Šolju sa tobom. Kaže da oseti tvoj pogled, ne može da ga izbegne. Patnje i bol po lakiranju noktiju. Da ti već neko rekao za poklon, ako si ne potvrdila šta. Dobar dan. Iskreno bude, nikada pogled ničije osjetio nisam. Ali ođe očigledno... Možda samo ga vidiš. Da, očigledno ođe neki imaju oči na leđima koji kaže, Maja, misli, šalim se, nemaju bez dva oka, tako da moraju primijeti i konstantno oni gledaju da bi primijetili taj moj pogled. E sad, i tekako ona nije imuna na neke stvari, a sinoć nešto tu kad spremamo šaja da jedemo nešto i okrene se nešto slučaj, nešto izvodim kiker efekt i ona se smije koliko iđe može. Mislim, to je sad, to je samo... Ona jedva čeka da vam se susretu pogledi svaki put crča od smeha. Da, to je, mislim, to je samo jedno u nizu situacija. Pa jeste, Anita, imaju klipovi... Ajde, ne vezi, to je samo jedno u nizu situacija. Ja neću komentarišem ovu temu jer će biti veoma bezobrazna. Budi! Neću, ne želim. Ne želim. Samo ću reći da sam juče sve radila namerno i da nije ništa ispravno od toga što sam radila. Sve što sam radila cijeli dan sam provocirala. Da li je Anita sposobna da radi ove stvari namerno? Ne. Pa mislim, iskreno, mislim da nije sposobna da radi te stvari namerno. Ona kad, ako će već nekom da tjera Inat, ne mora da tjera Inat sa nekim prema kome imala emocije za koga je bila zaljubljena dva mjeseca, tri, koliko li već ili još uvijek zaljubljena, tako da možda sa nekim drugo da proba ili tako nešto, jer ako je momak ljubomoran, može sa bilo koji muškarcem koji je slobodno tako nešto da uradi da bi izvala reakciju, a ne prema nekom koga je zaljubljena bila. Tako da su mene te stvari užasne, generalno, ne volim te Inate da se tjeraju nikom i to ljepše. Pa nisam da kažem da je opterećena, ali da je ravnodušna, nije, ni malo. Tako da, apsolutno, ako se Zola ljuti, ima pravo i tekako da se ljuti. To sad nema veze sa našom relacijom, Zola i ja smo mnogo dobri i ono, gotivimo se, ali to što ona radi stvarno nema smisla. A da se Zola zaljubio, to iskreno mislim da jeste i to većina ljudi komentariše po kuće. Sad ona to što radi, mislim da nije fair nikako. Kada Zolu pominje, isključivo pominje da se gađaju u varijačama šoljama. Da, nabraja, gađa... Nabraja da ga gađe šerpama, varjačama kao pikadu da igra, to je užasno, tako da ne treba ni to da radi. Ja mislim da i te stvari koje radi da je to vidjela da djevojke koje su takve po prirodi kao što je Maja, što nju uzimamo sve za primjer da gađe, udara i tako nešto, da i tekako vidjela to od nje i misli da je to cool, a u stvari nije, pogotovo kad neko to radi na silu, to je užasno. Da, dobro. Hvala. Da čujem Anu Spasović. Ana, dobar dan. Dobar dan, Ivana. Vidjela sam tvoj izraz lica pa da to pretvoriš u verbalni opis klipa. Pa ne, ne znam, ja sam sa Anitom pre neki dan pričala o tome i baš sam mislila da se smjerila i to si mi rekla da rekao sad, pošto se ljutila kad sam je komentarisala to prošli put kako gleda i ostalo, rekao sam, rekao sad mogu da ti iskomentarišem da možda si se stvarno zaljubila, da je to to, da više nema tih pogleda, čačkanja s Markom, ali opet sinoć sve to demantovala i sa Mafinom i sa... On stoji kod garderobera, nešto i pokazuje rukama, ono ustaje s kreveta, odlazi kod njega u garderober, pričaju. Krevet mi je tu. Kad si uzela Mafin i kad si legla u krevet, kad je on stajao ovdje na vratima, Marko, jesi stajao na vratima ovdje kod garderobera, blizu Miličino krevet? Ne, to je bio Marko. Pa ja znam da razlikuje Miljana i Marka. Ne, ti si ležala u krevetu, Marko je stajao i pokazivao ti nešto rukama i smejao se, ti si ustala iz kreveta i krenula za njim u garderober. Posle samo pričali. Šta ste pričali, ne znam. Si. Ja ste pričali. Jer sam ja dala povod za tome i prihvatam svoju grešku. Ne možete da usporite moju zaljubljenost prema ovom grešku, ali ne, ja sam vam dala povod za to. Namerno sam radila. Pa jebi ga, ako si zaljubljena, ne možeš namerno da radiš sa dečkom u kog ti bila zaljubljena. Dobro, komentarište slobodno. On zna kako sam ja prema njemu, tako da me vaši komentari ne zanimaju. Anita, jel njemu to svaki dan namerno radiš? Ja ne radim ništa. Kako ne radiš ništa? Šta je ovo što smo vidjeli? To je bilo juče. Aha, a jesi danas uradila nešto? Ne. Ništa? Ne. Okej, hvala. Zorica, ajde da čujemo tebe. Ona je bila tvoja miljenica jako dugo i branila si je i kad je bila i kad nije. Bila ti je prirasla k srcu. Da jeste i ponovo, misleći da se unormalila, vidjevši da se Zola stvarno zaljubio u Anitu, to vidimo. Misli, zaljubio. Ima neke emocije. Onda vidi da mu prija što mu pere veš, što je tu nešto oko njega. Ona jeste tu sad nešto vredna, nema tu govora. U tom smislu se promenila, ali to sad nije tema. Prvi put je Marko Marković vrlo iskren i tako je trebao, u stvari pričao i od starta. Ali opet su sve tri iskokošinca u igri, nažalost. On to vidi. S tim što Anita sada, kad je saterana u ćošak, nema šta da kaže.
Ona kaže, ja sam to namjerno radila. Ona nema razloga. Pa nisam satrana u ćošak, što? Ja sam njemu to rekla da sve to radim za naka. Uhvaćena si na delima što radiš, Anita. Pa jesam, namjerno sam to radila. To je samo izgovor. Nije, ja sam tebi rekla da radim namjerno. Jer ti nemaš razloga da radiš namjerno, jer ti Zola ništa ne radi loše. Imala sam juče razloga. Ti primetila je da je se Zola zaljubio, to zloupotrebljava. I naravno da nije smjela otići na rođendan bez Zole. I sve ono što priča. Ako neko nekog gleda, ako Marko gleda nju, kako ona vidi da gleda Marko? Ako ne gleda u Marka, što ne kaže gleda me Brandon, pa gledaš u Marka, normalno i primećuješ. Mislim da je neiskrena prema Zoli. Jeste njoj fino sa Zolom. Vidim kako me gleda ko neprijatelja najvećeg, ja ti nisam neprijatelj. Zorica, ja znam što je sad problem između tebe i mene. To što sam ja dobra sa Milicom, a ti navijaš za Filipa i Aleks. Ja dobro znam. Ne, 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 ne navija Zorica. Ja dobro znam. Pa navijala je za tebe, ako samo kažeš, pokažeš mi reakciju. Pa ja sam za tebe najviše. Sa meni je sa njim super i tek će da bude. A vi komentarišite kako hoćete. Vidjet ćemo lisice kad budu. A kakve veze ima Milica i ovo dvoje ljudi sa ovom temom sadašnjom? A gdje si ti u toj priči? Pre dva dana kakav imaš sad prema meni. A gdje si ti u toj priči, njih troje? Čemu to spominjanje? Ja sam dobra sa Milicom. Ja ne navijam ni za koga ovdje, jasno. Navijela sam za tebe pa si me prodala. Opet smo dobre, ali nemoj da se foliraš. Mene ne možeš da foliraš, pa ne foliraš. Dobro ti je vaše mišljenje, dala sam povoda. E tako reci, ali nemoj da mešaš Milicu i nemoj da mešaš Filipa Cara i Aleksandru. Nego, gledaj svoj problem. Ne mešaj se u tuđe dvorište. Ovo nisu tema. Tema se ti Zola. I tvoje nekorektno, bezobrazno ponašanje. Tako si Marka proganjala, samo na drugi način. Ti si rekla i kad je bio sa Milicom, jurila si ga, nisi htjela da se odvojiš od njih dvoje. Kad je sa Anom, isto si bila tako, ko da si, ja sam ti rekla, jesi ti psihopata, molim? Kažem da se ne ponovi više nikada. Da se ne ponovi? Pa vidimo kako se ne ponavlja. Zolo, ovo je samo deo, ne možemo sad cijelu emisiju Aniti, ali bi isečke pravili. Tako je, Zoli je neprijatno čoveku, kažem, možda bi pogodi spavanjem, u spavanju sa nečim u glavu. Što je i okej, jer ona stalno preti, udara i tako dalje, što je nepristojno. Ako možda, to dokazivanje ljubavi, ne. To je neki revolt. To je nešto što još nije raščićeno što se njenih emocija tiče prema Marku Markoviću. To Zola osjeća, ne želi da veruje jer pokrenulo smo se neke emocije i vrlo je komplikovano. No kakve emocije? Nekad je utorkom tako bilala, proganjala, samo da vas podsjetim. Tako je, isto. Ja ne znam kakav vi problem imate sada sa mnom, ne možete me ukanaliti. Mi nemamo nikakav problem s tobom, nego i ti imaš sama sa sobom problema. Nita, nažalost. Ne vredi s tobom ni lepo pričati, ne vredi s tobom ni kako. Pa kako ko prema mene, tako ja prema njemu. Od sada će biti tako, bit ću najveći džubrigo ovde. Prema tebi ti to zlopotrebljavaš, jer si drska, bezobrazna i udarena u glavu. Nisam drska, samo sam vam dala svima za pravo da se to neko pusti. Ajde da čujemo Necu, Necu se isto javio. Izvoli Zola pa da čujemo Necu, volila bi njega čujem, jer da čujem sve vreme ovde pa da kaže na nas. Svi možete da me smatrate i ovakvim i onakvim i ološem i klošarom i... Ko je to rekao? I kockarom i narkomanom. Pričam generalno šta se sve pričalo za mene u ovih 5-6 sezona. Dobro, mogu te smatraju. Ali glup nisam ni naivan nisam. Mogu namirisat svašta nešto u životu. Bog mi je dao to. To je vjerovatno jedna od mojih prvina. Videlo si, izbjegao si većinu problemu u životu. Samo da vam kažem ovako. Nisam jer sam išao ovim. Pa, bio si iskren. Nisam, išao sam ovim i bio sam iskren. Ali sam uvijek na mirisu. I pokušao sam da pobjegnem. Hoću ovo da kažem. Vidjet ćemo šta će se dešavati u narednom periodu. Naravno da sve kapiram i da mi je sve jasno. Ja ću se truditi da nemam ni jednu grešku prema njoj. Trudit ću se u narednom periodu da budem fair maksimalno prema njoj i korektan. I sve što radim, radit ću transparentno. A na njoj je... Neko ona razmisli, neko ona vidi šta će i kako će, ali ovo što je jutro pokušala da mi prijeti s nekim stvarima i što me ucjenjuje i što govori da će da mi polupa glavu, da će da pocijepa garderobu i tako dalje i tako dalje, mislim da to nema potrebe da radi jer me neće uplašiti. Ja sam ovdje pretrpio, ja sam ovdje mnogo, molim? Preko toga praviš onda ti normalno kraj. Preko čega? Preko toga? Koga? Da se neko prijeti, svi zvazni te boli kurac kraj. Ja kažem, ja ne prelazim preko tog zato što sam se ja prepao nečeg, nego bukvalno prelazim preko tog zato što se ona meni svidjela i što je meni u dosta situacija lijepo s njom, ali ona ako nastavi ovim nekim tempom, vjerujte mi,
Znači, šta god da planira, ja ću ići do kraja. Taman da padne mrtva glava u. Dobro, hvala Zola, neću izvoli. Dobar dan. Gledaocima, pa Zola je neko ko očigledno vidi neke stvari i nije glup, prvo što je godinama u realitiju i može da provali kada ga neko vrti oko malog prsta. Što mene trpi sad, onda to? Mene sad nervira Nita, jer ona zna da sve što ona radi, da će da se to meri, da će da se vidi, pogotovo kada priča o Marku Markoviću. Da, prišla je i čestitala mu je rođendan. Ja sam to shvatio kao, ajde, normalno mu je čestitala rođendan. Ali šta ti kao neka... Da, ali šta ti kao osoba koja je u vezi sa Zolom, imaš da jedeš mafine, da teraš i nad Zoli sa tim, ukoliko on zaista zna nema... Zbog čega sam to uradila, zato što... On zna, ali znaš kako to ispada? Zaista ispada kao da imaš emocije i dalje prema Marku Markoviću. Pa imamo, ovdje pričaš... Da, i pritom i deluje kao da radi neke stvari na silu, da bi se isvetila Zoli, a pritom i Marko je dobio juče rođendanu čestitke od fanova. Ja verujem da ljudi koji njih gledaju sve vide, tako da i ti pogledi, ljudi napolju sigurno imaju priliku da vide koliko se gledaju i sve to. Tako da Anita i sama zna šta radi, nije glupa. Naravno da i dalje zaljubljena u Marka Markovića. Marko Marković je toga svestan, Marko Marković to priča sa strane. Stvarno ne znam kako mogu da imam odnose i sve što imam sa nekim, ako pa mi se sviđa jer, možda teraš ja i nad Marko. Ja sam zvala sve što mi Marko nije. Ne, možda teraš i nad... Zala, jesi ti s njom zbog seksa? Ne, nisam zbog seksa sa njom. Sa ovakvom Zola, djevojkom bi bio bolestan kad bi bio samo zbog seksa. Izgleda kao anđeo. Tako je. Znači, nisam zbog seksa. Hoću da kažem samo ovo. Šta je još najžalosnije u svemu ovom? Ona, sve ovo što radi, navodno meni u inat, u što ja ne vjerujem, da ne pomisli neko da ja vjerujem, nervira me to što ona radi to sa osobom koja je do prije 20 dana, kao i većina vas, izjavljivala da je ona tu osobu molila za onu stvar. Tako je. Pa čemu to poniženje? Je li moguće to? Ma, to je toliko jadno, bijedo. Ja ne mogu da vjerujem da se ona toliko ponižava. Pa dobro, sviđa mi se u tom trenutku. Jer ponižava time i tebe, ne? Naravno da ponižava i mene. Mislim, šta je? Eto, da kažem da me ne ponižava. Jel, kao da budem vjeverca, da me zakopčaš. Hvala, Zola. Marija, volio bi tebe da čujem. Jel se Zola drži kao pijan plotaš, kako se kaže, a nite zato što da budemo otvoreni, mu odgovara? Ja mislim da se Zola stvarno zaljubio. Anita je po izgledu, mislim, realno, da. Premija za njega. To. On lepšu, nisam na to rekla, Dani, lepšu devojku nikad, pa ni spolja ni ovdje ne bi mogao da nađe. Tako da se baš zaljubio u nju. Sad ti rekla da je Anita mnogo ljepša od Mirjane. Žao mi je, Zole, bit će ovdje velika žrtva, jer to je evidentno, očigledno, da je Anita žrtva? Zaljubljena u Marka. Anita voli Marka, ona bi sve na svetu dala, znači da bude sa njim. Zola preko svega toga prelazi jer misli da će vreme trebati da se ona okrene njemu. Ne, ona će do kraja realitija biti zaljubljena u Marka, spavaće sa Zolom, grliće se, ali Marko je njena neostvarena želja. Čak i posle realitija, jer od svih ovih devojaka nekako vidim da je sve koje su bile zaljubljene u Marka i dalje jesu, ali mi je Anita najviše. Znači, nju nije poremetio odnos sa Zolom, mislim da se bar malo ohladila. Ne, kako je bila, tako i dan danas. Marko je samo u glavi, to je jače od nje. Ja ne razumijem sad, kad to je jače od nje. Sa njim, vi ste pričali da nisam iskrena, da nisam zaljubljena. Ne, ja nisam pričala, da ti nisi iskrena. Ja kažem da si ti najiskrenija kada je Marko u pitanju od prvog dana do današnjeg. I da će tako biti do kraja. Zole mi je žao, hteo je da bude u ovoj vezi srećan. Ja sam mislila da će biti, međutim, on će tu da bude žrtva jer narod vidi sve. Narod gleda šta se dešava ovdje u realitiju, ali nema veze. Šta ima veze, neka bude. Kad se svađamo, kad se ponašaš kurvinski. Pa dobro, to sam radila namjerno juče. Ja do sad izjebat nekog i reću da ću raditi, da sam namjerno jebio. Dobro, ako ćeš tako da me vratiš, onda idi radi. Jedina sfera Marko. Opterećena nas i njime, ti ja mislim da i sanjaš Marka kad spavaš sa Zolom. Meni je tako dobro sa Zolom. To kako će vaš odnos da ide, ne znam, ja sam mislila da ćeš bar malo da se trgneš i da se okreneš ka njemu. Da si, već ako si ušla u vezu sa njim, prepoznala u njemu neke kvalitete, međutim izgleda da nisi. To ostaje onako kao što je bilo, isto od prvog dana. I mislim da je od svih ovih devojaka i od Milice i od svih
jeste i Milica, ali i Anita najzaljubljenija u Marka. Hvala, Marija. Ana, ustani ovo što si pričala malo pre u Pušioni. Sa Zoricom, za čestitku. Juče, kad je Anita, pošto se prebacila, posvađala sa Zolom, prebacila se pa pored Zvezdana, idem ja, pa ide Marko. Dobro. Marko je rekao da su stigle dve čestitke od njihove podrške i ona je tražila pročita. I kad je pročitala, prokomentarisala da se prva više sviđa i Marko je na to rekao ovde da piše prava ljubav pobeđuje i ona se samo nasmijala i kao... Anita, jesi i to namjerno radila? Ne sećam se toga stvarno. Ne sećaš se? Ne. Sećam se da sam čitala, ali da je to on rekao, ne znam. Pa on kaže tako pobeđuje. Marko? Stvarno, ovo je da, ne mogu što da kažem drugo. Da, sve je tako što je rekao. Kažu ti ih sve bez ispaljenog metka, ništa ne radi, samo sve. Stvarno, što ću sve. Dobro, da. Istina. Možeš, naravno, izvoli, Jelena. Da, ja... Da, dobro, ovog puta ću... Ivana, izvini, bez kačkete. Nema problema. Ja mislim da između njih postoje emocije, zato što sam stvarno preko puta njihovog kreveta i ne znam zašto neki tako sumnjaju. Zola je vrlo interesantan i duhovit i šarmantan muškarac. Tako je. I visok i ne znam, mislim, po meni zgodan mlad momak. Anita je vrlo zgodna devojka. Logično mi je da Anita ima emocije i da se vezala, jer se provrednila, vidim ja koliko se parfemiše. Mislim, žensko sam osetim. Kad se žena... Kad se žena više sređuje nego obično, stvarno sam videla koliko se, kad nema nikog u sobi, mislim, stvarno cijela prska miriše, stalo je... Dobro, kako ti to znaš da je Zole? Pa zato što je gojila, pa se prolepšila, provrednila. Ja sam bila prisutna i njihovoj, odnosno Anitinom povratku, ono što u većinu kuće na vecu bili. Ona je poslednja se spremila, poslednji smo i krenuli na rođendan. Ja sam slučajno tu bila iza njih i videla sam da su, što u kuće ne znaju, oni su krenuli na rođendan, Anita se okrenula i vratila. Da. I onda su se ovde svađali, tako da Anita bi otišla na rođendan da je toliko zaljubljeno Marka kao što se priča. Ne znam zašto bi spremala doručak, ručak, brala veš Zoli da nije zaljubljena, što to Marko nije radio. Dobro, upravo mi već nedeljem unazad upravo Jelena o tome komentarišemo. Da li ona to radi za što i odgovara tema sa Zolom, kuva, pere, pegla, ona je prvog dana vredna. Prvog dana se parfemiša. Ali Ivana, tako pričate, zato što kao da ispada da Zola nema nikakvih kvaliteta. Ko je to rekao? Ali niko ne ističe to. Niko ne kaže Zola je pametan. Kada bude glasanje ko je pametan, inteligentan, duhovit, javite se, recite Zola, nije to tema. Nego izbada da nema ušta da se zaljubi. Ne, tamo posla. Znači, itekako ima ušta da se zaljubi. Pa znam, ide najbolje. Zola je okej, nisam Zola dobar. Ona je problem, zašto njoj treba sve što je Zola dobar? Ja kažem ima, pa tera inat, klinka razmažena, tera inat. Kome tera inat? Inat je tera transparentno. Tera inat, ovo... Ona tera i na Zoli. Zbog čega? Ona tera i na Zoli. Zato što je razmažena nesigurno u sebe. Jelena, je li po tebi tjeranje inata ako tražiš, izvini, čestitku od vaše zajedničke podrške i ako se nasmiješ na rečenicu prava ljubav pobjeđuje? I krišom i ona se nesmiješa po sebe. Je li to po tebi tjeranje inata? A ja ne znam za to. Stane. Je li to za tebe tjeranje inata? Pitam te konkretno. Mislim da je malo... Konkretno te pitam. Evo, konkretno. Mislim da je malo glupa, ali mislim da nešto radi nesvesno, a nešto ti iziritira. Ali mislim da je glupa. Tražila podršku da pročitava njihove zajedničke... čestitku. Ne, svesno mislim da je tražila to što se nasmeo, to ne smo razmišljali. A zašto je tražila svjesno? Da tebi tjera i kontru. A kako meni može tjerat kontru kad sam ja sad saznao za to? Transparentno, govoriš na sav glas, daj mi čestitku od naše zajedničke podrške da vidim i da pročitam. Ali ona je sigurno... Kako objašnjala što? Nisam tražila samo njemu. Ali ja mislim da ona... Molim! Ali čak, ona je svesna. Ali ona je svesna da će to da se vidi. Šta? A šta mi...